približila Ava sa Urošom, a i sad se Ava približila Željku i mislim da ne može kaži da mu se napada ako liči na njegovu prvu ljubav, znači vidjet ćemo. Još je Srpkinja, prva ljubav mu je bila iz Portugala, a Ava je Hrvatica, znači naša Slovenka. I lepa i visoka i s njima, vidjet ćemo. Ali šta mislim? Pa mislim da ako se međusobno sviđaju, da što ne bi vidjeli šta je možda bude. A znam da ovdje ljubavi koji se stvaraju u ovakvu igru su mnogo više intenzivne nego bilo gdje drugdje. Znači ako sad počnu da se približavaju, to će sigurno se završiti sa neke emocije. Neka budeš. Tako ću makar moći da idem na raspust u Hrvatski pored mora svake godine. Ja sam ih već spojio, zato što mislim da će se spojiti. Samo se lepe, samo se zovu, iako je to neka igra, već spavaju jedan sa drugim. Znači što, ne znam. Znači, oni su se spojili. Ni ona, ni on neće ići na druge puteve. Znači, ako nastaje ovako, ima se sretno negde, onda znači, ne znam, spojio sam ih. Kad znaš da će zasadiš biljku sutra, u tvojoj glavi je već u tvom dorištu i već vidiš kako će da raste i kako će da cveta. Oni su već u pokretu za zasađivanje, znači već ih vidim tako, znači isto mi je. Deo ukućana je u spavaćoj sobi. Boban je iritiran već duže vreme Majom Nikolić. Ja, Bože, sad mora da govori po ceo dan. Ne mogu, stvarno. Nema dugme za isključivanje. Nema. Daj neko kresno, jebote. Slavko! Imaš horor zadatak. Brate. Slavko žali što propušta sinovljev rođendan. Pa ne to, nego da pravo kaže, po srpski put mi je razumiješ? Srećo, pa znam i meni. Detetu će biti 18. aprila rođendan, puni 16 godina. Pa ja nisam dao. Dobro. Hoću dugo. Isto. Aj, vuče za jezik, brate. Pa dobro, to je realna situacija. Dobro, čekaj, ti imaš pravo 16. da budeš na redu. Tebi ćemo mi da podržimo tada. Sada ne podržimo njega. Pa ja bi ga zagrlila i stavila ga na grudi da preuzmem onu lošu energiju, ali će ceo svet pogrešno da shvati. Ceo svet. Leglo ka budali šamar. A da li je Ava zaboravila na Uroša? Pa ne znam da je zaboravila, ba nemoguće da je zaboravila Uroša, to je bilo pre 6 dana, 7 dana. Ali ovdje je vreme, nemamo nociju od vremena, ali ako se stvarno nije desilo ništa između Ave i Uroša svo to vreme, to je možda bio neki osjećaj koja je htjela da se konkretizira. I ako nije se ništa desilo, brzo će zaboraviti. Čim s nekim se ponovo lepiš i s kim si dobro, od 3 dana dobra su bolje nego 7 dana da si se mučio. Znači, brzo će ga zaboraviti. On je ljubomoran, ja zato što savjeti se prižili i kužiš, znaš šta tebe branili, onaj dan, znaš kada je to se počelo, majke moje mene, onaj dan kad ti ideš glumit njega, i zato što on čudi ako da si ti bolje glumit, on je rekao ja sam rekla da si ti bolje, pa jesi bolje, da si iznija emocije, ja sam mislila da meni to pravi muškarac govor, da ti to stvarno osjećaš, onaj da ono kad je bilo... Dobro, ja sam genijal. Hajde, dođi se ispravi. Ako. Pričaš. Volim se tebe. On je na tebe ljubomoran do bola. Ali ja to znam. Zato što sam ja jak igrač, kužiš, ne jak, nego ono, vidi se da se ja za izazove, da ću se ja uvijek, mislim, da ću ja uvijek, skočiti, šta treba i vjetrenjaču, i ovo i ono, i pa kar sebe ozlijedila, ja sam takva, kužiš. Sad kužiš, svi moće da se prikloni da bi mene kao ponizili, ali ja sam šta u mene više ponižava, ja znam da ima Boga, ja izlazim jače i jače, kužiš. Vidi kondom.